Hit jutra rezervisan je za repera Hejleta, koji će nam predstaviti singl Atomska bomba. Hele, hvala ti što si došao u naše novo jutro. Hele, to zvuči kao helijum. I to bi bilo pre toga, pre bi napravio helijumsku bombu nego atomsku bombu. Za Severnu Koreju, ono. Da, ja mislim da te inspirisao Kim Jong-un. Ima istine. Je ti prijatelj to? Nije. Dobro jutro vam i vašim gledalcima. Prvenstveno i hvala na koje pravi, naravno. Reci mi, molim ti, zašto je atomska bomba i šta bi ona trebala da preslikava i šta je poruka? Da, poruka je, kako se zove, prvo da kažem da atomska bomba je nastala tako što stvarno pesma drugačijeg malo podžanra što sam radio ranije. To je trap fazon. Malo sam krenuo da radim Gost mi Vule iz grupe Sija u pesmi. I radili smo tu pesmu, ima baš jaku poruku i notu da čovjek treba da ostane dosledan sebi, da drži do sebe, a da opet vodi računa šta i o čemu govori, jer to sve što uradiš ostaje za sebe, a poenta je da ostavimo kvalitetne stvari za sebe. A kako je to povezano sa atomskom bombom? Pa da, povezano, zato kažem opet, pesma sama po sebi puca, ima neku čudnu energiju i borbi sa samim sobom govori. Tu je više tema obrađeno u jednoj pesmi, onako malo je baš čudna. U tom tekstu govorimo i o rap sceni, govorimo o načinu razmišljanja, o stavu koji treba da zauzmemo, o načinu kad čovjek dođe u neku psihičku fazu, kad pukne baš kao atomska bomba i mora da izbaci to na traku. Nemoj, molim te. I to je tako i urađeno. Kakva je rap scena u Srbiji? Pa ima dosta kolega koji rade. Malo sam iskren da budem razočaran ovim novim žanrovima koji su u zadnjih koliko godina aktuelni i to me onako malo guši, ali tu smo da se borimo baš zbog toga i ima dosta repera. Dosta repera radi i sarađuje sa drugim izvođačima, znači dešava se nešto. Daleko toga da je mrtva. Ostavili smo mi spot za kraj našeg razgovora, ti si dosta ovako učinio za, ajde kažem, taj pozitivan iskorak i za ulivanje neke pozitivnosti, naročito mladima, da se negdje ne zapuste u ovom Matijasu raznih ponuda, ludila i ostalog. Pa jeste, treba čovjek da ostane dosledan sebi. Evo, mi baš mogu da kažem, ako mi dozvolite, prvo da kažem, ne zaboravim da je spot radio Dimitrije Vlaović Dima, vani studija Kosmos je radio produkciju i miks. Ne znam, nekako nam je uvijek bilo bitno da ostavimo baš jako poruku i notu i da kažem ljudima, eto, na čelu s mojim, mogu slobodno kažem, bratom Milom, koji je Full Records kuću otvorio svoju, gde sam ja član, moći će sve mlade nade repa da dođu, da pošalju svoje snimke, da izdajemo kvalitet, da promovišemo jedni druge i da tu muziku gurnemo baš onako da bude mnogo popularnija i mnogo bolja nego što sad na ovom nivou. Znači, da igramo naš veći nivo sveta. Dobro, sad ćemo da vidimo poruku koja izlazi iz pesme Atomska bomba. Da se plašiš? Pa možda malo. Atomska bomba. Pogledajmo. Hvala vam i vašim gledalcima. Ali imamo još malo razgovora. Ima još jedan spot koji ćemo dopustiti. Apsolutna dominacija. Priča diplomatije preko veze. Imam svoje ljude, imam svoje mreže. Ne pada na priče jeftinih ljudi. Preživi što ja, pa mi onda sudi. Na nikom se ne oslanjam, ciljeve sebi postavljam. Svakom rimom mozak ti zlostavljam. Brziš me znam, pretpostavljam. Beograd me podigao, dao mi je testove. Zato pišem preteške versove. Ja sam real, ti si fake dečače. Ništa preko noći ne može. Ti si neznanac, potpuni stranac. Nisi u rap igri, skini taj lanac. Po ko zna koji put, krećemo od nule. U igri za uvek, Hele i Vule. Život je ko sad, nikad ne znaš kad će stati. Živim svaki dan, brate, kao da je zadnji. Talentovan, uporan, još mnogo toga spremam. Posle mene ostaće da žive moja djela.
Život je ko sat, nikad ne znaš kad će stati. Živim svaki dan, brate, kao da je zadnji. Talentovan, uporan, još mnogo toga spremam. Posle mene ostaće da žive moja dela. Kao bomba, ja tvrdim da ću pući. Moji neuroni sada postaju sve luđi. U malim dozama ti osjećaš me, zato shvati da lud sam ja u kući čude. Ja sam iščašen i u mozgu mi je tama. Vidiš da luđi sam nego moja mama. Iščašeni bit, ja sam potpuno lud, jer Vuk dlaku menja, neke menja baš me lipo. Prihvati me, zato osjeti me, ja sam mesečar, kažu bolestan. Ti si sisa, a misliš da si cool, ali zašto je tako kada zovu mene Pitbull? Pa dobro, nije tako opasno, nema radijacije. Ali ima jake poruke. Pozitivna radijacija. Da, jaku poruku ima. Jako, to sam baš to da kažem. Baš je nekako tema, nekako smo to spontano uradili i želim da se zahvalim prilikom ljudima koji su učestvovali u realizaciji spota. Moj Marko, drugar Simić, Kvile, Sebastian Terens, Crnac koji se pavljaju u spotu i Boske. Pozdravim ih ovom priliku. Vaš pridruženi član Sebastian. Da, on je iz Amerike. Da. Zna, solidno zna, da. I peva na srpskom? I repuje, i peva, i sve. Lepo, pa što niste došli zajedno? Pa, bit će prilike, doći će. On je u nekim obavezama, radi muziku za izvođače i preko i ovdje u gužvi, ali doći ćemo vrlo rado staviti. Šta dobro nauči srpski? Svi brzo uče. On razume srpski bolje nego neko ko ceo ovdje život živi. Kad nešto pričao sa Dogarom na snimanju s potom, kao, razumem ja sve. Nemoj da se zezite nešto da me govarate. Dobro. Lepo. Hele, hvala ti što si bio gost naše Novog jutra. Hvala. Mi ćemo se sad pozdraviti, a čućemo pesmu na kraju kako beše. Sećam se. Hvala vam na gostoprimstvu i pozdrav vama i vašim gledalcima. Pozdrav za sve ljudi i slušajte dobru muziku. Hvala. Tako je. Prijetan dan. Prijetan dan. Hvala vam što ste bili uz nas. Ostanite uz Pink. Sećam se. Sećamo se uz Heleta. Sećam se. My philosophy was like people basically suck. Because really, you know what I mean? They're always trying to screw you. Everyone? No, you run into, you have these different occasions where you run into nice people, you know what I mean? But, you've been through the experience, you know. They really, they don't have no emotion towards human feelings, you know what I mean? Hard to trust. Absolutely. Sećam se jako dobro svog detinjstva. Bio mladi lud, glava nije uvek bila čista. Još uvek mi fali toplina porodičnog doma, da bude apsolutno mira i da vlada sloga. Sećam se tog lošeg čoveka, mog bivšeg drugara koji me odvojio od moje male. Na srcu mi još uvek stoje bolne smrtonosne rane. Takođe znam kako je kad crne misli muče. Sećam se koji je uvek bio tu uz mene kad je loše. Moja druga majka Nina voli me i brine, gleda na mene kao na rođenog sina. Često svoje srce izbacim na papir. Sećam se prve pesme sa bratom Milom, bili smo prava braća i sinonim za snagu. Nekada zajedno u igri zvanoj život, jer shvatili smo davno da svi su prolazni i lažni. Sjećam se sa kim sam uvek provodio vreme, imam svoju Fani i ona ima mene. Kada mi je najteže i kad stvarno nemam kuć, tu su moji fanovi, za njih ću uvek biti tu. Sjećam se sa kim sam uvek provodio vreme, imam svoju Fani i ona ima mene. Kada mi je najteže i kad stvarno nemam kuć, tu su moji fanovi, za njih ću uvek biti tu. Sećam se tih gnjida krpelja, smradova gadova koji nemaju gram mozga u glavi. Obraz im je John, i sve im je u travi. Mrze se, a druže se, vole se pa guze se. Sećam se da sam uvek bio tema vaše trač partije na buksni i pivu. Jer svoj život nemate, zavidite meni, pa iza leđa serete, pa svoja govna jedete. Sećam se da nije bitno šta se priča, nego ko priča, a svaka moja priča je iskrena i lična. Sad me zna ceo grad, najbitnije je biti čovek, a ne smraz. Sećam se i znam, moj najbolji prijatelj je Staffordica Fani. Ono što ona ima u dupetu vi nemate u glavi. Dva iskrena prijatelja do samog kraja, dok nas smrt ne rastavi. Sećam se sa kim sam uvek provodio vreme, imam svoju Fani i ona ima mene. Kada mi je najteže i kad stvarno nemam kuć, tu su moji fanovi, za njih ću uvek biti tu. Sećam se sa kim sam uvek provodio vreme, imam svoju Fani
mi je najteže I kad stvarno nemam kuću, tu su